Počela je nova sezona iDJ showa. Iako je suditi po prvoj epizodi, ove godine nas očekuje još jača trka talenata. Motivisani, raspevani i sigurni u sebe, kandidati su se smenjivali na našoj sceni, a neki od njih su se već izdvojili i pronašli put do publike, ali i do koučeva. Darko Dimitrov je već nakon prvog dana audicije iskoristio svoje pravo na veto. Da li će Nataša i Relja izgovoriti magičnu reč baš u ovoj epizodi? Ostaje da vidimo. Dobro veče. Dobrodošli u drugu epizodu audicija za drugu sezonu iDJ showa. Pre 7 dana videli smo prve kandidate koji su se predstavili ispred iDJ koučeva. Danas nastavljamo potragu za novim mladim muzičkim talentima koji će imati priliku da se u nekoliko minuta predstave u najboljem mogućem svetlu. Vežite se, jer druga epizoda audicija za iDJ show može da počne. I dobrodošli na drugu audiciju za drugu sezonu iDJ showa. Koučevi, dobroveče, kako ste? Dobroveče. Super. A kakvi su utisci od prošle nedelje? Nataša, da krenemo od tebe. Ja sam još pod utiskom od prošle nedelje. Bilo mi je lepo, bilo mi je zabavno. Nadam se da sam, ajde da kažem, odgovorila na zadatak koji mi je dat i nadam se da ću, kako upoznajem ekipu, biti sve bolje. Hoćeš, sigurna sam. Darko, kako je vama bilo? Ja sam prezadovoljan, našao sam prvog kandidata, sad čekam da nađem ostale, tako da mislim bit će izbudljivo i danas i sledeće nedelje. Relja, kakvi su tvoji utisci? Pa eto, delim utiske s njima. Bilo je lepo uzbuđenje, ali u suštini uzbuđenje je tek počelo i radujem se svemu što nam... Imamo još dve audicije. Da. Darko, mi smo za vas spremili malu priču, priču o vama, pa da li ste spremni da je čujete i da vidite? Može. Hajde da je pogledamo. Ja mislim, kogod da priča o Darku, da se ono nasmije iz srca, koga god poznaje, on je jedna velika legenda. Jako, jako pozitivan. Imati Darka na svojoj strani je, kao meni, koji ima 18 godina, velika, velika stvar. Mogu da kažem da je malo čudan. Ne znam zašto, ali po meni je malo čudan. Nekad je ovakav, nekad je onakav, ali uvek to ima neku svoju čar i nešto zanimljivo kad je u pitanju Darko Dimitrov. Mislim da je svaki kandidat što je radio s njim, da je osjećao se jako siguran. Kao znaš da si u dobrim rukama, možeš biti miran, znaš da će dobiti top pjesmu. Darko je jedina muška osoba koju ja dopuštam da se dere na mene, a u studiju se Darko zna i derati. Ali kao rezultati toga su ono kao... Deri se i dalje. Darko je jedan pravi roditelj, jedan pravi pedagog. Od studija do iDJ showa, znači bukvalno svuda. Kad sam njega srela, ja sam samo poletla ono, njemu i tako je natural bilo da pričamo i taj njegov osmijeh. Samo te ono opusti, da budem svoja. Kada smo došli u Darkovo studio, bio sam u fazonu kao sve velike zvijezde su ovde bile, sve velike zvijezde su snimale ovde pjesmu, svi hitovi su nastali odavde. Magičan producent. I stvarno planiramo da u nastavku naše karijere pod svaku pesmu, ako je to moguće, bude taj neki emotivni trenutak, specijalno s Darkom, to je zbila kad je bebi izašla i on sve ono gleda u mene kao ono ponosan i ja u njega i taj zagrlja je bio ono, ne mogu ni riječima da opišem. iDJ show je za mene bio jedna velika škola, mene kao pjevačice, mene kao osobe, u pozitivnom smislu. Neću plakati. Mi smo se tu svi vezali. I, znači, i produkcija, i ljudi iza kamera, ljudi ispred kamera. Znači, svi smo bili jako emotivno povezani u cijeloj toj priči. Puno nas nije znalo pravu sliku show biznisa prije ovoga. iDJ show je primjer za stvarno jednu odskočnu dasku. Ne možeš da pogriješiš da se prijaviš ovdje. Sjećam se momenta kad smo počeli sa emisijama. Drugi isto takmičarski show, pjevački,
bukvalno nije ulazio u trending 3 mjeseca koliko je trajao IDJ show, tako da mislim da IDJ show je imao veliki uticaj što se tiče muzičke scene. Svakako je bitno da i takmičari znaju da ništa se neće desiti preko noći. Takmičarima druge sezone bih poručio da ne kasne na probe, da pažljivo biraju izbor pjesama i da slušaju svog mentora. U prošloj sezoni Darko ima moralne pobjednike, a ja mu za ovu sezonu držim fige da ima i ove prave pobjednike. Darko, volimo te! Navijamo za tebe u drugoj sezoni. Znamo da su takmičari koji su u tvojom timu u sigurnim rukama. Tako. Sa tobom nema greške. I navijamo za tvoj tim. Ćao! Srećno! Darko, da li ćete moći da nastavite epizodu? Stvarno nisam očekivao ovo. Hvala svima na lepim rečima. Nadam se da ćemo ove godine imati takve kandidate kao što sam imao prošle godine. Dakle, vrlo emotivno za vas. Uživali ste u ovome. Da. Dragi koučevi, ostavljam vas da radite. Uskoro će ući i prvi kandidat. A podsjećam vas na novo pravilo u ovoj sezoni. Ukoliko vas neko zaseni svojim talentom, harizmom, glasom i ukoliko ste sigurni da njega ili nju baš želite u svom timu, možete odmah to i da uradite. Tako što ćete uložiti veto na takmičara. To znači da je on automatski u vašem timu i drugi koučevi nemaju pravo da ga biraju za svoj tim. Darko, vi ste u prethodnoj audiciji to iskoristili, tako da ostaje sad samo na Nataši i na Relji. Nadam se da ste spremni. Jesmo spremni. Prvi kandidat može da dođe na scenu. Ja sam Đana, imam 20 godina i dolazim iz Splita. Za IDJ show me zapravo nagovorilo puno ljudi, znači moja mater, moji prijatelji, ali da, nekako su vidjeli potencijal da bi mogla ja baš na IDJ show pokazati sve svoje faktore, i ples, i pjevanje, i svoju vrskavu osobnost i karakter, tako da mislim da mi ovaj show može to pružiti i voljna sam pokušati. Pa ja bih definitivno za sebe rekla da sam eksplozija energije. Jako volim biti pozitivna, kad god i nisam pozitivna, volim ljudima ulepša dan. Imala sam 10 godina kad sam se počela baviti muzikom. Relativno sam još mlada i trebam još steći puno iskustva i treba još, mi bi rekli, pure papat, ali smatram da jesam spremna za to neki korak dalje. I definitivno bih voljela više svoje glazbe i stvarati i pisati, jer mislim da sam i u tome dosta, jeli, iskusna. Ne sam uvijek za te neke veće sredine Splite, za mene od samog starta bio premali, zato jesam otišla u Zagreb, ali evo, u zadnju godinu se baš preispitujem i za taj Beograd. Već sam bila nekoliko puta i definitivno je bilo prirodno svaki put kad bi došla. Tako da ne čudi me ako je moja možda budućnost u Beogradu. A mislim da će mi definitivno biti teško izaći pred IDJ coachev. Veliki je to zalogaj, ali ja ću da se o sebe, nadam se da neću nešto zezati. Ako je ovo ljubav, hoću da budem sama. O ne, o na na. Kida me svetlost dana, u venama bezbroj grama. Tebe, drama. Pišem po ruci slova tog imena lepog odvratnog. Voliš ispod kože. Ljubiš me pa me prodaješ. Sve mi je ravno gotovo, sve je loše. Pa ja sam relativno zadovoljna svojim nastupom, smatram da sam mogla dati puno više od sebe, ali ajde za prvi put, za temu, prvi put sam jeli na nekom novom terenu, za sad sam se samo kretala u krugu Hrvatske, tako da ajde za prvi put kažem da je bilo okej. Okay. Ubijaš me brutalno, a nežno, ubijaš me tom lepotom, sad mi je sve jedno, sto puta me stvori Bog, opet bih ti dala sve živote, skote. Ubijaš me, ubijaš, a rane ne postoje. Ubijaš
Pitaš me tome, potom piješ suze moje. Magnum bi preživela, ali neću ove usne tvoje. Morala sam, znači, sašminkat u parkiću. Nakon toga sam morala ići se u WC, u kafiću, presvuć da bi mogla izgledat reprezentativno. Tako da, definitivno je bilo uzbudljivo jutro, ali uopće ne žalim i ponovila 500 puta. Ubiješ me, ubiješ, rane ne postoje. Ubiješ me, tome, potom piješ suze moje. Magnum bi preživela, ali neću ove usne tvoje. Hvala. Bravo, Đana, odlično. Bravo, Đana, odlično, odlično. Hvala, hvala. Ti pevaš nešto, ovako imaš? Da, mislim, ja sam, jel, iz Hrvatske, pa tamo sam počela neku karijeru, samo što sam shvatila da mi možda to nije dovoljno, pa sam se otišla malo okušat na veće prostore, jel? Odlično si, stvarno, imaš i stav, i glas, i sve što treba da ima jedan pevač. Bravo. Znaš ko da si baš dugo godina na sceni, ponašanje ti je odlično, kako je krenula pesma, ispala si, ali si nastavila kao da se ništa nije desilo. Da, malo se pripala, najiskreno. Bilo je momenata kad si intonativno bila klimava, ali ceo tvoj vibe, sve što nosiš je strava, imaš energiju, ludilo. Hvala. Ja sam baš uživao, baš je bilo. Bravo, Đan. Thanks, bravo. Thanks, hvala. Možda Nataša želi nešto, ona ja, voli žene, ja dobre žene. Ja bih tebe želila u svom timu. Ja bih. Da sve žene budu lepe i talentovane. Imaš sve da budeš velika muzička zvezda, prelepa. Hvala. Si. Imaš neku jako lepu energiju, sem što je intenzivna, ona je neka, imaš neku milinu u sebi, ljubav u sebi imaš i ovaj... Koji bi to onda horoskop si znak mogla da bude? Pazi, ona je nekad, ja ne znam. Vagica nije. Dobre. Nije, ali nešto ima u nekom mesecu, nekom sigurno ima, ali nešto je jako. Šta si u horoskopu? To je ovdje jako bitno. Za prolazdan. Riba. Ništa. Moje obe čerke su u znaku ribe i sestra. Jako ste lude, ali obično jako talentovane. I nakon Natašine reakcije, definitivno mi za sad najviše ona paše da budem u njenom timu. Vidjela sam koliko se zagrijala i koliko je bilo, koliko je uživala zapravo u nastupu. Tako da me to definitivno potaklo da eto možda mi sad ona ima mali, malo, ona mi je trenutno favorit moj uspjeh. Zdravo svima, ja sam Ivan Simić, dolazim iz Valjeva i evo napisao sam neku svoju autorsku pesmu, ne znam da sam je dorastao pa bih želeo da vam je predstavim. Izvoli. Hvala. Pazi, tanak je led, o moje srce svoje kad slomiš. Zaledio sam se, ovo je vrijeme ledeno doba. Kad svako sve bi da proba, kad niko ne zna šta želi, a svi žele sve. Pa zadovoljan sam svojim nastupom, generalno jako volim to što radim i onda mi to nikad ne predstavlja problem. Tako da zadovoljan sam, uvijek može bolje, ali s obzirom da je autorska pesma, nekako mislim da sam dao sebe što je najbitnije. Pa sakriva rane, možda bol stane, kad niko ne pita kako je. Daleko od svih, kad jutro joj svane, zna da jutro mi je za prave. A oko leda ratno je stanje, uvek te povrede budale. Hvala najljepši. Bravo, bravo. Pa, imaš svakako zanimljivu, autentičnu pojavu, mada ovo je više neki Darkov fah što se tiče muzike i pesme, pre bi on mogao da oceni. Ne, a tvoja pesma je ovo nešto ili ne? Tako pa da, rekao da je njegov autorska. I muzika i tekst. I muzika i tekst. Da, radim ja i nešto drugo, ali ovo je to sad izašlo. E, super, i boju imaš dobru i, mislim, ne znam, imaš izdate pesme nešto, kako imaš? Pa da, kažu da sam TikTok poznat. TikTok poznat. Tako da. Ne, radim. Vidi se da imaš stav da si ti već ono spreman za DJ show, tako da, mislim, imaš velike šanse da se vidimo drugi kuk spored mene, odličan sam.
Hvala najljepše. Ja Ivana znam dugo. Da, i znam da se uspješno bavim muzikom i to se vidi na sceni, tako da verovatno ćemo se družiti još. Drago bi mi bilo, mnogo si lepa. Hvala također. Hvala. Ja Natašu jako volim, naravno mnogo mi je drago što je ona ove godine u žiri, to sam saznao jutros. Jako mi je drago što sam dobio lepe komentare. Zdravo svima, ja sam Mateja Melović, imam 20 godina, dolazim iz Beograda, studiram stomatologiju, završila sam nižu muzičku školu, sviram klavir i danas ću vam otpevati od Ane Mašulović Nekad niko. Ajde. Slušamo. Nekad sedim sama, čekam seću, kaže neće ona nas, teše me, kažu korače za nama, tako beži mi dan za dan, jako lutka tkana, suza manđela bez krila, živim bajku, čekam princa, još od kad sam dete bila. A meni ni u jednom trenutku nije bila trema, sve dok nisam uzela onaj mikrofon i dok nisam shvatila ispred koga stojim i kad sam vidjela i Natašu i Relju i Darka i onu publiku koja je samo buljila onako kandidate, tu je počelo. Ne mogu baš ništa, kad ne umem, tad ne umem baš ništa više. Kad je život teži, leti dalje, kad je život teži, leti dalje, kad je uzmi sve jer ne daje ništa više. Hvala. Nije baš kako si želela, a? Da. Baš te pojela trema. Pa, problem je što sam u zadnjem trenutku shvatila da nije matrica koju sam. Ja sam u stvari htjela da pevam... Ajde brzo da nam otpevaš pesmu tu koju si želela. Htjela sam u stariju verziju da otpevam ove pesme. Ovaj refren otpevaj. Ali isti tekst, jel tako? Ti si mnogo grešila tekst za nekoga ko je došao na show i pretpostavljam da ti ovo mnogo znači, jel tako? Da. A nekako spustiš glavu, stegneš se, pogrešiš tekst previše puta za nekog kome je mnogo stalo. Znaš, mi stvarno imamo razumevanja i trudimo se da budemo blagi, ali morate nam pokažete da vam je stalo. Nekako ja sam imam utisak da ti nije stalo. U nekom momentu pogrešiš pa se počneš da se smiješ. Znaš, kao, imaš sad priliku da iskoristi je. Tako ali da... imaš visinu lepu. Aj, otpevaj mi taj refren još jedno, molim te. Pošto baš dobro si počela i stala si. Ne možeš tako. Ajde da vidimo. Taj refren otpevaj. Kad ne umem, tad ne umem baš ništa više. Kad ne mogu, kad ne mogu baš ništa više. Kad je život teži, beži dalje. Kad je... Nisam znala ni gdje je strofa, ni gdje je refren, nisam znala ništa. Ja sam Anastasija Remić, dolazim iz Beograda, imam 20 godina i pevaću pesmu Dva aviona. Ja se iskreno nadam da ću doći do sljedećeg kruga, da ću proći. A uz nekog filma dobro ti stoji odelo, a kravatu ti prvi put nisam jutro svezala. Gde si krenuo tako sređen nedeljom, nije valjda da slutim ono čega sam bježala. Mi smo kod dva aviona u mutnom mlaku. Prezadovoljna sam svojim nastupom. Veoma sam zadovoljna. Sve je prošlo onako kako sam planirala. Odlaziš, izgleda odlaziš. Halalali mi. Što sam radila sve što sad radiš ti. A ti zahvali mi. A ti zahvali. Što sad idem tugu s njim da podelim. Hvala. Aj, Natoša. Meni je bilo jako lepo.
da te slušam, bila si u pesmi, bila si intonativno tačna, lepo je od početka emotivne. Išlo, emotivno, da. Osetila si je, meni je ovo primer kako lepo da lepo si izvedete. Lepo bi brato imaš. Lepo, lepo, sve mi je lepo. Hvala. I lepa si, nešto? Lepo je. Muzički školovana si ili? Da, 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 završila sam srednju muzičku, solo pevanje, klavir i idem sada Fakultet savremenih umetnosti i studiram muzičku produkciju. Bravo, bravo, čuje bravo. Čuje se to odmah. Odlično si. Hvala. Odlično. Što veći uspeh bih voljela, voljela da postignem u ovom takmičenju. Ja sam Nađa Paunović, dolazim iz Novog Sada, imam 22 godine. Pa muzikom želim da se bavim još od malena i nekako uvek je ona bila tu, išla sam ja i na takmičenja i sa horom, ali nikako sama na neko takmičenje i ovo mi je sada prvo takmičenje na TV-u i baš sam uzbuđena iskreno i nadam se da će dobro proći. A kada sam se prijavila za audiciju, tata baš nije bio puno oduševljen jer on ipak ne bi želeo da se bavim time, ali nekako je popustio. S vremenom i shvatio da ja to želim i da mi je to u stvari i najveća želja i da guram. Mama od početka je za to i ona mene vidi u tome i prosto ona mi je isto jedna najveća podrška. Što se tiče žirija, pa iskreno imam treme, ali nekako meni to dođe pred sam nastup. Sve do tada je nemam i onda kad treba da izađem tu malo bude malo se neka prpa. Što se tiče izlaska na samu binu, nadam se, to je, sigurno sam da će da prođe super, jer sam ovo čekala mnogo, mnogo dugo i mnogo sam uporna i mislim stvarno da ono što zacrtam, bar do sada, se sve ostvarilo i nadam se da će se stvariti i moj najveći san, a to je pevanje. U oči da me pogledaš, ti bojiš se da ne vidim da više od nje voliš me. Moja koža i telo za uvek pamtit će dodir koji jednog dana sve značit će. Mislim da je došao moj trenutak i to osjetim, tako da jel čekam. Nikad me više ne traži i sebe slaži da sam bila samo broj, a tako više sam od toga, mili moj. Samo pazi dok joj u žaru budeš davao sve, da moje ime ti niz usne ne sklizne. Hvala. Ćao, Novosađanko moja. Ćao. Jel bi mogla da nam otpevaš nešto što onako je baš iz tvog srca, ovako bez muzike? Može. Ajde. Samo zato što si bila predobra, tražimo da uživamo još malo. Da se ne uplašiš, da ne misliš da... Da, da, da. Ne čekiramo te. Hoćemo još. Može. Sad u nama opet teku otrovi, svaka rana ko nebo nek se otvori, šta će s nama noćas da se dogodi, kad u srce me pesma pogodi. Pre slatke, jesu danas, da, da. Danas su slatki i stidljivi. Da, da, stvarno. Svi stidljivi, da. Mojim lepo. To tako ide tamo. Tako ide tamo. Sve u redu. Znači, imaš potencijala po meni, stvarno. Možeš da radiš još malo na intonaciji bolje, ali boja ti je lepa, lepo izgledaš, imaš stav, ali to ti je možda i od straha malo imaš i ti malo tremu. Malo trema, naravno. Ali ne primeti se previše, bila si dosta dobra.
Hvala puno. Od mene imaš vetu. Opa! Nisam čula. Reći ću ti kada izađeš. Ne, ne, reći sad. Ovo treba glasno. Od mene imaš veto. Srećna sam što je Nataša baš meni dala veto. Mislim, nisam očekivala, ali nova sad džanke smo, pa sam očekivala bar nešto. Hvala puno. Nema na čemu. Aj, čestite. Očekivala sam da ću dobro da prođem na takmičenju, ali nisam očekivala da će mi žiri dati veto i to mi je sad. Hvala. Zdravo, moje ime je Dunja Urošević iz Kragujevca, ali trenutno živim i studiram u Beogradu i pevaću od Nikolije Nakit. Stala. Šta studiraš? Fakultet savremenih umetnosti. Brava umetnica, izvali. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevar i mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kad nas zavlada. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Puni bulevar i mi nameti aparata. U više navrata, pilo se do sunovrata. Budi mi nagrada, noć kad nas zavlada. Pucaju srce me tak leti kroz cev. Svaka tvoja lepa reč za mene ko Martini je. Samo prikaži mi snove sve kao na slici je. Sviđa mi se džemper sigurno ko Lučije. Imala sam taj mali problem sa matricom, da sam ispala iz matrice, ali mislim da sam se okej snašla. Sada vidjet ćemo kako će se to ostalima svidjeti. Oko nas su dim i mrak, osjeća se miris jak. Ukloni mi pritisak, hajde pođi sa mnom na moj znak. Moj su nakit, ruke tvoje oko vrata. Ne znam, treba se spremiš malo bolje. Imaš lepu boju, stvarno fantastičnu boju. Siguran sam da je talina tu, ali možeš mnogo bolje. Hvala vam. Hvala tebi. Konkurencija danas je, boga mi, dobra. Ima dosta dobrih pevača, dosta kvalitetnih i dosta različitih vokala. Svi su onako specifični na svoj način. Ja sam Almin Hajrić i dolazim iz Magla iz Bosne i Hercegovine. Imam 22 godine. I pevaću vam svoju pjesmu, Pusti me. Pustite me da je volim, da joj snage dam. Ako nikad ne prebolim, neka budem sam i neka budem sam. I sve te žene ja ne osjećam, što oko mene jure svaki dan. Jer ja za sebe imam novi plan. Da sam varo, krao srca znam. I sve njih bez duše dovodio u stan. Nisam isti, nisam više gad. Karma stigla, al ostvarujem svoj san. Pa bilo je malo ono kao treme neke, ali pozitivne, ali nadam se da je to bilo to. Nadam se da je da sve ispalo kako treba. I neka budem sam, i sve te žene ja ne osjećam. Što oko mene jure svaki dan. Jer ja za sebe imam novi plan. Ajde, Darko. Je ovo tvoj fan? Opet moj bak. Pevaš pristojno, za repera pevaš jako dobro, za pevača pevaš okej. Gledam gde možemo te svrstamo, u koju kategoriju. Kako ti sebe vidiš kao... Ma mogu ja sve, sve. Retko ko može sve. Retko ja ko može sve. Ja ne znam nikog ko može sve. A ne, šalim se malo. A pretežno komercijala, ali neki imam poseban taj vibe. Evo, baš ovu pjesmu što sam pisao, ovo sam sve sam pisao. Muziku s pomoć drugova sam i tako.
Da, bilo je tu dobrih momenata, neke melodijske linije su onako malo generične, a neke su zanimljive. U suštini volio bih da čujem još neke pesme u nekom od nas, verovatno ćemo slušati i dalje tvoje pesme, tako? Pa da, naravno, naravno. Eto, volio bih da čujem šta još imaš da pokažeš, ovo je bilo zanimljivo. Ja sad imam ovdje samo ovu pjesmu, tako da... Što je okej za početak. Predstavio si nam se, ali za dalje volio bih da vidim šta sve možeš, dokle možeš da dobaciš i koliko je to potentno. Naravno, naravno. Da, ja sam isto malo bila zbunjena. Znaš, krenuo si nekako kao nešto polunarodnjački izraz. Znaš, i onda sam shvatila da je to u stvari rap pesma, a nisi mi je doneo do nekog momenta. Bukvalno, kao da si i nas izvozao, ali da se osjećamo zbunjeno. Znaš, nije bio roller coaster u smislu kao wow, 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 nego šta sad, aha, čujem talenat, a zbunjena sam, eto. Hvala, hvala. To je moj ovaj utisak. Hvala, hvala. Mislim, očekivao sam ovo, nema šta drugo da kažem, očekivao sam ovo i to je to. Dobro večer, ja sam Sofija Maljković, dolazim iz Beograda, imam 18 godina i pevaću pesmu od Marije Mikić, Ljubav me inspiriše. Ajde, izvoli. Ljubav me inspiriše, ljubav dalje vodi, ali ne zaboraviti. Nisi moj, nemaš više ništa s tim. Gde ja idem svoje noći, gde provodim? I sa kim? Pa da, Stefan je moj brat, on je bio u prošle sezoni u svoje treće mesto, tako da pritisak je postojao, ali nadam se da sam to dobro izgurala. Zašto sreća moja sada tebi smeta? Zašto sreća moja sad je tvoja šteta? Da je ljubav naša bila važna tebi, ostavio ti me ne bi. Imaš, izgledaš fantastično, imaš stav sve, međutim... Hvala puno. Nešto ste, izvini, poznato mi prezime, da ti... Da, moj brat, Stefan Šaj. Da, ja ne mogu da budem tu objektivan i da to nekako objektivno ocenjujem, tako da morat će njih dvoje. Jer Stefan je moj ljubimac prošlogodišnji, ja sad tako da... Možda nešto, neki refren da nam otpevaš nešto drugo, nešto da čujem ovako, pošto... Nekako stegnuto mi deluješ, kao da ne daješ maksimum. Može Kali, Crna magija. Može, naravno. Aj. Sve da ti dam, ti sad želiš da ti baš sve dam. Kako je biti na prvom mestu, na tronu gde ne pripadaš. Svaki dan za tebe bila najgora. Vidim da gubim, a što te ljubim, ko da je crna magija. Pa bolje, mnogo. Mnogo bolje. Mnogo bolje. Meni je ovaj utisak generalno... Vidite da ste familijarno talentirani. Da, da. Krv nije voda. Da, nije voda. Mislim da sam opravdala njegove očekivanja. Iako svaki put kad vežbam pred njim, on ima neku primedbu, nešto tu mora da se doda, ravno je i tako dalje, ali mislim da je to sve dobro na kraju. Ja sam Stefan Glišović, dolazim iz Beograda, imam 23 godine i bavim se muzikom i studiram softversko inženjerstvo. Pa ja za sebe iskreno mislim da sam dobar frajer. Ponašam se, iz dobre sam kuće, svi su završili fakultete, bavim se muzikom, volim predstave, filmove, tako da smatram da možda jesam dobar frajer. Vespa je moja prva ljubav. Mene bi moji ljudi opisali tako što bi rekli samo gitara i Vespa. To sam jednostavno ja i to su dve stvari koje me rade u životu, koje bi mogao da radim 24/7. Retko ko kapira ovu bolest moju, ali nadam se da će neki ljudi skapirati i
ući sa mnom u tu sektu i proživjeti isto što ja proživljam svakodnevno dok je vozim i kad je kiša i sneg i sunce, nebitno je. Moje mane su što sve hoću sad i odmah. Ne volim da čekam. Volim da provodim vreme sa ženskim osobama kao prijemi, kao nisam ono klasičan muškarac, kao one ne mogu se svate, a one su ovo, one su ono, kao bez njih se ne može, iskreno. Od mene možete da očekujete u IDJ show sve. Znači ja sam spreman sve da uradim. Alo. E, mama, šta radiš, kako si? Evo, prolivam vodu za tobom, zamisli, i držim ti fige. Hvala. Ajde, javljam se posle. Ćao, ćao. Što se tiče keca u rukavu, spremljen je u oba rukava za Natašu Bekvalac, tako da vidjet ćemo šta će biti. Tražim utehu u vinu, vidim sećanja u dimu. Tu je neki bolji čovek, sada kune što je proklet. Čujem osmeh kroz gitaru, gasim posljednju cigaru. Prsti klize ko na ledu, opet tražim istu pesmu. Svojim nastupom sam jako zadovoljan kao i uvek. Bitno mi je samo da odsviram taj prvi ton i sve posle ide lagano. U glavi celu noć mi lebdiš, to je najgora kazna što ko čaša sam prazan. A bez tebe ja stradam, neću da nestaneš. Dok ceo svet se meni ruši, smeju mi se čak i tužni. Sve su noći protiv mene, a ja ne mogu bez tebe. Svetla grada me vode, sad ulice pamte te ko ja. Svestan sam da pasti neću, al' negde izgubit ću sreću. Hvala puno, hvala. Stefane, meni si baš specifičan, originalan. Mislim, ne mogu da te uporedim ni na sceni sa nekim. Ma ne, ovo je ludilo. Ko je pisao ovo? Ja. Bravo. Ludilo je tekst. Baš je ludilo hvala tekst. Hvala puno, hvala. Bravo. Jel bi mi... Mislim, sad možda tražim puno, ali bi malo izgovorio tekste ili ga otpeo na suvo. Ono, baš imao neke ludilo momente. I ono, smeju mi se baš i tu. Smeju mi se tužni, ono, imao si neke... Mogu da izrecitujem. Ne, moram u smislu... Tražim utehu u vinu, vidim sećanje u dimu, tu je neki bolji čovek, sada kune što je proklet. Ludilo? Kako veš ide je? Bukvalno, ovo sam bukvalno ja, ako ne pevam, ne znam reći. Samo sam u jednom momentu bio u fazonu kao daj Relja zažmuri i kao slušam da. Zabavan, ali ono glas, nešto mi radi. Izraz ti je nenormalno smešno. Izraz mu nešto gotovan i kao kapiram vremenom, šta priča ovaj čovjek, do ja, do tekst. Da. Odlično pišeš, koliko imaš godina? 23. Imaš još neku pesmu? Imam. A još nešto ću. Ali čekaj, možda je to teo čovjek da sačuva, ako nemaš da, pojma. Da, nemoj da sad odem. Dobro, ajde. Ne otkrivamo mislim, sve. Ti ćeš proći u drugi krug sigurno, tako hvala, da hvala. Nećemo da te hvalimo preterano. Budi još spektakularniji sljedeći put. Super izgledaš, sviraš autent, mislim, ti si baš si specifičan jako. Znači, hvala, ono, puno. I u pevanju, i u autorskom radu. Bukvalno si gotov proizvod. To je to. Ali kao moj akcent, baš je dobro napisano. Svaki yes. Nastup nije posvećen bio nikome. Bio je posvećen meni pre svega, jer sam svima posvećivao osim sebi. A pesme nastaju u moje sobi, uglavnom posle 2 ujutru i to traje nekih 3 do 4 minuta otprilike. Kad mi naleti inspiracija i to možda svaki drugi dan otprilike. U kuće ne mogu da spavaju, ali bože moj, vidjet ću. Dobro veče, ja sam Milica Gruber, imam 18 godina, dolazim iz Beograda i pevaću Magnum od Edite. Ako je ovo ljubav, hoću da budem sama. Une, unana, kida me svetlost dana. U venama bezbroj grama, tebe,
drama. Pišem po ruci slova tvog imena lepog odvratnog. Boliš ispod kože, ljubiš pa me prodaješ. Sve mi je ravno, gotovo, sve je loše. Iskreno, uplašila sam se i imala sam tremu, što je iskreno čudno, jer ja inače snimam za TikTok, te društvene mreže, volim sve to snimanje. Ali sam se prepala kad sam izašla, ali nadam se da će se, ako bude sljedeći put, biti mnogo bolje. Ubijaš me, ubijaš, a rane ne postoje. Ubijaš me tom lepotom, piješ suze moje. Magnum bih preživjela, ali neću ove usne tvoje, tvoje. Pa, nisi bila loša, ali s obzirom da devojka iz Splita je pevala isto ovu pesmu i oduvala, onda, onda imamo sa čim da uporedimo. A, ona je bila dosta bolje u izvođenju ove pesme, iako si ti vrlo pristojno ovo otpevala, ali ostaje nam utisak njenog izvođenja koji je bio baš dobar. Eto, to je neki moj prvi utisak. Mislim, scenski si super, imaš i styling dobar i lepa, sve. Malo ritmu moraš da, znaš, da nagaziš ova pesma, i emotivna je i ritmična, znači nije tako jednostavno, ali generalno, mislim, imaš potencijala, ne znam sad. Dobro, ajde, možda nije, naš početak nije dobro zgazila, i onda se malo se zbunila. Ajde, probaj na suvo malo. Nešto ovako što... Hoćeš na suvo nešto, neku drugu pesmu? Može od Sanje Vučića, Mađijan. Dobro, ali lepo razmisli o izboru, molim te. Dođi da te omađijam, da ti sijam, da ti prijam. Ja bez tebe noću lutam, čini i bacam, pravim zijam. Da ti znak na čelo stavim, da se posle luda pravim. Pa da budeš moj grubijan, samo moj omađijan. Ovo mi je bilo bolje. Ovo je bolje, ovo mnogo bolje. Ovo mi je bilo bolje. I imaš karizmu, baš ali na pevanju treba da radiš. Važi, hvala vam puno. Hvala tebi. Nadam se pozitivnim komentarima na TikToku, svi me podržavaju, tako da nadam se da ih nisam izneverila. Zdravo, moje ime je Nikolina Jovanović, imam 19 godina, iz Beograda sam i pevat ću vam od Marije Šerifović, Podsjeti me. Izvoli. Kidaš mi srce na pola, kao da je od papira. Uzimaš samo najbolje, a ja ne mogu da biram. Jer ti si moj, jer ti si moj porok. Ukoliko prođem dalje, voljela bi da budem u Darkovom timu. Podsjeti me zašto ne smem ime da ti pamti. Ostani još i oburoz, pomozi mi to da shvatim konačno, konačno. Šta ti se desilo u refrenu? Ne znam. Nije ti visoko? Nije mi visoko, ja ne znam. Ja čujem da tebi nije visoko, a... kao da razumeš, pri tome si... A možda sam bila malo prehlađena i desi mi se povremeno. Ali nije trebalo. Ne može ovo ti se desi zbog bolesti. Nešto se tebi desilo. Što mene gledaš kako ja da znam, nisam bolje. Kao i što ne znam grelja. Ja znaš ti. Da, slušaj, mislim, stvarno imaš lepu boju. Probam Darko, obožavam te danas. Ne, ali daje ti šansu, jer vidi da imaš, znaš, i uvek kad dođe neka... Ne, neki ton, uvek ti malo nešto... Ne, ali bukvalno počeš da se ponašaš kao druga osoba. Mislim. Ukoliko prođem dalje, publika može da očekuje apsolutno sve, od pevanja do scenskog nastupa, apsolutno ulaganje truda i mogu da očekuju sve najbolje.
Ćao, ja sam Barbara Popović, dolazim iz Skoplje, Makedonija. Diplomiran sam solo pevač i pevaću makedonsku pesmu. Ajde, divno. Ti vidi brod što to ne vidi, brod što... Ti vidi brod što tone, a jasno nego. Ti vidi brod što tone, vidi kako. Ti gledaš brod što tone, a jasno nego. Do mene ti si, ti si, no veke nema da si. A zadovoljna sam i mogla sam bolje, ali... Zadovoljna sam, iskreno. A ja svo nego, do mene ti si, ti si, no veke nema da si. Ovoj broć što tone, nema da go spasiš ti. Čovek ton i keti fali nekoga. Uspeh je za mene nešto što kako bi se ja, ne kako bi se ja plasirala, nego kako bi izvodila te pesme, kako bi izgledala na sceni, to je za mene uspeh. I kriva sam što dozvolim da bide ova kraj. Da ustanem, da se upoznamo, drago mi je što smo se upoznale. Ja sam se naježila od glave do pete. Hvala. I ne znam šta da ti kažem, sem da kada telo odreaguje ovako, mislim, koža je najveći receptor ono, omog utiska večeras, a to je da si fenomenalna i da ćemo se sigurno gledati u finalu, iako... Nažalost, ne mogu da ti da veto. Da, ali joj ni ne treba, ne, mislim. Tebi ne treba, tebi ne trebamo ni mi, tebi ne treba niko, tebi treba samo tvoja emocija, glas i ti tako lepa. Hvala. Ne, bravo, stvarno svaka čast. Kad sam video Skopje, rekao sad ću ja prebacim na Darka, ovo je tvoj fah, međutim, ono, ovde ne mora, kako bi rekao, ovo i gluv i slep i svako bi odreagovao na ovo koliko je bilo dobro. Ovo je bilo stvarno jako, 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 jako dobro. Svaka. Hvala. Alal ti vera, znači, pokaže kako se peje, uživaš na scena. E, čekaj, izvini, jesi ti imala tremu? Sad, da. E, vidiš, kako može s tremom? Može. Može se razvali s tremom, bravo. Hvala. I nastavi, Darko, izvini. Ja sam go iskoristio svoje to veto вчера, меѓутоа знаев дека ќе бидеш подобра од сите ветоа, значи тебе не ти треба вето, ти ќе мислам дека ова некое заедничко вето може да биде пошто она е сама свој да, вето, ја така да браво, одлично си. Одлично. Од сега ти кажувам се гледам у следен круг. Честитка. Фала. Најсрешна сум због Дарка, затоа што оно у Македонија Дарко е king of the music. I kad ti nešto kaže, Darko, onda si stvarno najbolji. Zdravo svima, ja sam Anđela ili Tidžija. Imam 20 godina i dolazim iz Niša. Pevaću vam od Edite 08. San mi je da pravim svoju muziku. I volim da radim sa ljudima koji su već na sceni i koji su ostvareni, tako da to bi mi baš onako pomoglo. U oči da me pogledaš, ti bojiš se, da ne vidim da
više od nje voliš me. Moja koža i telo zauvek pamtit će dodir koji jednog dana sve značit će. Pa, definitivno vidim sebe u drugom krugu. E, sada kod koga? Verovatno kod Nataše. Samo pazi dok joj u žaru budeš davao sve. Da moje ime ti niz usne ne sklizne. Meni si strava. Hvala. Meni si strava. Izgledaš prelepo večeras. Hvala. Deluješ malo retro, što mi se jako sviđa. I ovaj, obično od plavuša se očekuju da ne znaju da pevaju i da, pa da, to je, i da ovaj, razne predrasude, a upravo ti si dokaz da, da ovaj, talenat razbija sve predrasude. Tako da, što se mene tiče, čista desetka. Hvala puno od srca. Da, ovde se Nataša bori za prava plavuša i žena. Ja sam... Mogu da se solidarišem, ali mimo toga bila si jako dobro. Hvala puno. Odlično, Anđela. Boju kose. I ja bih htjela te vidim u sljedeći krug. Mislim da možeš da odabereš još težu pesmu, malo da pokažeš. Sigurno, još da. Više. Definitivno da. Pošto mislim da imaš velikog potencijala. Stil je izuzetno bitan za show biznis i za pevanje, pogotovo ako želite se baviti pevanjem. Moje ime je Asal Sinanović, imam 21 godinu i dolazim iz Sarajeva, Bosne i Hercegovine. Moj put kroz muziku nekako traje čitav život, ajmo da kažemo, kroz različite sfere. Bilo to kroz ples ili kroz muzičku školu, svirala sam violončelo u osnovnoj, pišem svoje pjesme i sad sam najviše u tome i nekako tu sam našla svoju zonu komfora i svoj happy place. Moj prijatelj bi o meni rekla vjerovatno da sam stidljiva, čutljiva i povučena onako kao osoba. Mislim da me smatraju dobrim prijateljem i lojalnim prijateljem prije svega, jer mislim da i one same znaju da me ništa nikad ne mrzi za njih i da bi uvijek sve uradila, ako je to naravno moja mogućnost. Kao osoba sam mnogo, mnogo samokritična i generalno težim ka nekom perfekcionizmu koji naravno znam da nije moguć. Vjerujem da imam potencijal na kojem naravno treba da se radi, ali mislim da je vrlo moguće da se postignu neki određeni rezultati. Možda jeste malo kliše, iskreno, ali nebo je granica. Nisam znala da ćeš biti ovdje, izgledaš mi kao san. Ne znam da li je to od ove vode, gorke, ali je sladak osjećaj. Aj, aj. Suze boje tope dok te gledam, a je tvojim svjetlom u mi vena. Znaš da radiš sve što treba, s tom nikad ne bi bila trezna. Vjerujem da je nastup mogao da bude bolji, međutim nisam skroz nezadovoljna, uvijek postoji prostora za napredak. Ali drago mi je što sam izašla sa svojom pjesmom i što su ljudi čuli i nekako mi se činilo kao da je bio dobar vibe, tako da, eto tako. Dođi sebi ako nemaš kome, al ne moraš da budeš sam. Sjeti me se nekad kada odem, jer svakom haju dođe kraj. Ukoliko prođem dalje, mislim da publika može da očekuje nešto drugačije, malo, mislim to zvuči malo kliše, ali nešto drugačije, nešto svježe. Ja nisam baš pri sebi, znam, znam, ti i ja živimo dan za dan, sa tobom ja bi dočekala zoru iznad okeana. A,
uz to što mislim da ti nije dan, meni se ovo jako dopalo, dopada mi se kako izgledaš, kako se ponašaš, dopada mi se pesma. Hvala. Na momente si se gubila, ali si se nekako hrabro vraćala. Mnogo se slabo čujem, pa malo, u stvari ništa. Ne, ne, u redu je, i drugi su se vadili. Kapiram da se ne čuješ, ali ovo je bilo dosta dobro, bilo je grešaka koje su nekako... meni u ovom trenutku manje važno u odnosu na to šta si pokazala, odnosno šta vidim da posjetiš. Ok, hvala puno. Ali pevački može bolje. Da, da, slažem se. Meni su super si. Zašto? Pošto ja kao producent slušam, ja volim ovaj garage, drum and bass, neki stili, što je redko što ne radi puno ljudi. Baš redko, da. I baš hrabar potek kao producentski vidim, vokal ti je super. Znači, ne, nisi precizna, najprecizna, ali, ali kao producent mislim da stvarno imaš potencijala, i, a vokal ti je u tim jačim delovima si top, u niskim, ali sad neću da, da ti tražim mane, pošto meni to sad nije bitno, meni si super, baš odlično. Hvala odlič. Puno. Sve isto. Hvala puno. Hvala. Mislim da je svaka riječ bila na mjestu što se tiče komentara žirija i... svakako ću to da uzmem kao konstruktivnu kritiku da poboljšam svoj dalji rad. Aishi Mizu, to jest One Mizu, ja sam Aishi i odsvirat ćemo i otpevati jedan mashup koji mi inače izvodimo. Najviše smatramo da za uspjeh u biznisu je potrebna autentičnost, iskrenost. Mislim da je potrebno da budeš dosta na terenu. Samo da, da si sa mnom, samo da si sa mnom, sve bi tebi dao i sve bile bi bivše, a ja nisam znao, a ja nisam znao da za jednu noć za tobom ja dišem. Samo, samo, samo da si, a oko mene samo ti, ti su bivši bili ti. Kada pričamo sa Dine. Što smo oko očenja, brate? Joj, jasno. Brate, si gladna, žedna, šta ti je? Sve. Sve što želim jest ljubav među nama. Samo, samo, samo da ste sa mnom. Samo, samo, as long as you love me. Pa, dobro, vas dve ste najbolji pokazatelj kako je to kad neko poštuje mesto za gde je došao da se predstavi. I u što je? Način na koji ste izabrali da se predstavite je jako dobar. Odrasli smo na tome. Da, koliko imate godina? Imam 27, ali, ona ima 30. Kapiram da radite već baš dugo. 3 godine. A, delo da radite dosta duže. I, imaš ludačku energiju, ono... rekao bi mušku energiju, ali to će zazvuči čudno, ali imaš baš snažnu energiju. Imam svakakvu energiju. Da, dobro. Imaš i to drugu, izvinjavam se. To zavisi. Da. Nataša, uskoro ćeš morati ti da preuzmeš ovaj razgovor. Uglavnom, bilo je vrlo snažno, intenzivno, ritmika ti je fenomenalna. Overall, utisak vrlo dobar. Baš dobro. Hvala. Mene ste razbucale doslovno, znači baš vam je dobar fazon. Ti si bila toliko stabilna, znači bukvalno, a vozila si svoju priču koja nije nama, znaš, nisi pevala klasično kako se pevaju te pesme, nego bukvalno dala si tu svoju interpretaciju koja je neobična, a držala si nas ono... I videlo se da je želja baš velika, ja sam mislio će izgori u želju u nekom momentu. Bukvalno, ali... malo, bukvalno. Jel bilo na ibici, da? Ne, ali to je energija koja je potrebna sceni. Mislim, koju traži scena, a to je ta energija koja nas ostavlja u ovom stanju u kom smo sad, ja mislim, svo troje. Bile ste divne, hvala vam. Hvala vi smo vas. A tako se vidi, vidi se. Hvala vam. Hvala više u ludu.
ukoliko prođemo dalje. Ukoliko prođemo dalje, želeli bismo da budemo u timu Relje Popović. Ja sam Leila Burazrović, imam 21 godinu, dolazim iz Belgije, porijeklom sam iz Sarajeva, baš se dugo bavim pjevanjem i novinarka sam. Spremila sam danas pjesmu Dobar vam dan od Marije Šerifović. Dobar vam dan, propali ljudi, umorne ptice, šta vam je plan? Pljunuti danas nekog u lice, ovo je baš ugavo vreme, kada život izgleda ko proba, jebeno doba. Čula sam za IDJ zato što sam gledala prvu sezonu, jako mi se svidjela, jedva sam čekala da se otvori audicija za drugu sezonu, tako da sam potrčala i odmah se upisala čim se otvorilo. Gde su vam snovi, prazna je vreća, sve je na gram. Život i ljubav, tuga i sreća, previše vas premalo ima. Ceo svet je samo jedna soba. Ja vjerujem da uvijek može bolje i mislim da se svaki dan uči. Zato sam došla ovdje da učim od stručnjaka. Jebeno doba, kome da vičem, kome se budi? Mozak mi ključa, ko su to zveri, ko su to ljudi? Nemate svoje, uzmite tuđe, sad vam je lako, uzmite moje. Uzeti pesmu Marije Šerifović i Darka Dimitrova, hrabar potez i nekako si bila na visini zadatka, da ti kažem. Ja ću sad po strani da stavim tvoje falševe, kojih je bilo dosta. I u strofi, u refrenu si baš ga zglajznula jedan put, onako... Nisam čula, izvinite. Ne, falširamo, to je normalno. Ali celokupni moj utisak je da ti jako osjećaš ovu pesmu i da si je jako dobro otpevala, a sem greškica koje si imala, ali ja to stvarno, toliko si dobra u interpretaciji bila i toliko sam je osetila da je osetiš. Da, ovaj, pa to mi je bio cilj. Da ja ću to, možeš da zaboraviš ovo za falševe što sam ti rekla. Hvala puno, eto. Hvala, velika mi je čast. Ne, stvarno, prvo hrabar potez, a drugo, bila si na visini zadatka. Eto. Hvala. To što bi promijenila u svom nastupu jeste da... Mislim da pod adrenalinom malo sam imala falševa, ali naravno jednom kad vidim sve ovo, gledat ću da bude što bolje sljedeći put. I ovoga puta smo se pozdravili sa kandidatima koji nisu iskoristili na najbolji način svojih 5 minuta pod svetlima IDJ reflektora. Ćao svima, ja sam Igor. Ja sam Dunja. Ja sam Ana. Adio amore, još volim te jako, još uvek si ono dete i sna. Nema veze, proći će i to, znam da nije lako, nije ovo naše mesto. Samo me rani, da zajedno delimo tu bol. Cao vreme nemaš ono, energiju. Mislim da na pevanju treba još da radiš. Nije to to, sam znaš da nije. Ćao, ja sam Staša. Ja se zovem Ivana. Ja sam Anđela Stojanović. Nisi smeo da mi radiš to, ti nisi smeo to, mene Slavice opakao. Šta li je to u nama, opija me kao nikada sada. Odima sam u suzama, ah tuga ta nevidljiva. Na moment je bilo dobro, na moment je bilo jako loše. Izvođenje nije bilo na visini zadatka. Nekako mi deluješ da možeš mnogo više, da nekako kao da mi daješ ono 50%. Dobro večer, ja sam Jovana. Ja sam Emilija. Ja se zovem Emin Ivanović. Moje pravo lice jako dobro krila sam, slomit ću ti srce kao flašu čivasa. Pojela aspirin da se smiri, pa popila martini da oživi. Znam
da nisi tu kada trebaš mi. Znam da nisi tu kada dođu svi. Znam da nisi tu kada napravimo krug. Znam da nisi tu kada čujem tvoj zvuk. Meni je ovo bilo tanko. Ja imam utisak da si ti došla, se zabaviš, pa kao ako prođe, prođe. Nije ovo bilo najsjajnije izvođenje. Pa dobro, meni je ovo pozitivnije nego prošle nedelje. Ima više dobrih utisaka. Druga audicija, nekako bolja mi je. I teži izbor. Mm. I dobri pevači. Dobri, da. Dobri pevači. Da. I neki fantastični. Danas. Ja sam, danas sam happy, hoćemo da klop, jer danas, bez da. Rakije, danas je bez rakije. Da. Idemo na klop. Ajde. Kandidati su svojim nastupima vratili osmeh na lice našim koučevima, ali istovremeno i dodatno otežali prvu eliminaciju koja nas očekuje. Kako takmičenje odmiče, postaje izvesnije da će Relji, Darku i Nataši biti nedovoljan po jedan veto. Koji kouč želi da bude miljenik takmičara, a ko je na sebe preuzeo ulogu lošeg policajca, ostaje da vidimo. Meni si genijalan danas bio. Iskrenost izbije iz tebe, ne? Šta ti kažem? Neki su vredili da im kažeš iskreno, inače... Pa, svima smo rekli, ali tvoj način je... Kako je bilo? Više sreći drugi put. Da. Ovo je druga nedelja, znači, ostaje još jedna. Svaka nedelja sve bolje. Prošle nedelje smo bili ono... Imali po meni bar jedno 4-5 dobrih kandidata. Sad smo do pola i ja već imam jedno 10 favorita. Ima i muškaraca interesantnih. Pa više žena meni. Dobro. Izvinjamo. Će kod tebe biti samo žene? Pa ja bih voljela, hoćete da se dogovorimo? Ajde. A ja bih voljela da meni date samo žene, ako može. Ne može. Mora da imaš jednog muškarca. Da, ne znam da li imam pravo da se osprotio. Dobro, da imaš jednog muškarca. Dobro, možete malo da mi date na važnosti. Može bre. Nataša osveženje, donela neku novu... svežinu, vedrinu, neku... Zna tačno da im kaže šta im fali, gde da ih nasloči, da daju više emocije, da paze na neke stvari koji i realno im fali jer nemaju iskustva. A Nataša ima veliko iskustvo na velikim scenama, na velikim koncertima, nastupima i mislim da smo savršeni tim i mislim da smo na dobrom putu da nađemo top 12. Imaš sad super kandidatkinu što si odabrala, Nadja. Da, ona mi je super, jer vama pa, odlično, baš je top. Koga je ona? Šta je pjela? Prelepa je. Ona što je prelepa, kao, kako ne znaš, ona prelepa. Prelepa. Šta je pjela? Pojma nije mali bio. Prelepa. I devojka crna iz Makedonije. Da. Hrvatica je bila odlična. Hrvatica, odlična. Ovaj momak što sam piše, iz bio strava. Top. Generalno, danas ima baš dobrih. Ali baš su specifični, jel da? Mislim da mi fali još neko veto. Na prošloj audiciji sam imao nedoumicu za jednog kandidata, a sve kao ne bih da se ispucavam. Možda će da dođe taj neko, a s druge strane, možda prođe ono, sve tri audicije i ja ne iskoristim veto. A kakav vam je utisak u odnosu na prošlu sezonu? Recimo, ova faza. Ja to ne mogu sad da isprati svoje. Danas mi je baš dobar utisak, za razliku od prošle nedelje gde sam u ovoj fazi imao onako utisak. Ali mislim da treba da prođu svi, pa da nam se slegne, pa kad sa 36 ih skratimo na koliko već, ćemo tek onda moći da negde napravimo poređenje sa prošlom sezonom. I baš ono, ne želim da poredim s prošlom sezonom, jer ne bi da bude kao prošlo, baš ćemo da budemo bolje. Da, IDJ upravo ulaže u nešto što će tek da se vrati i to mnogo brzo i izvođačima i IDJ produkciji. Mislim da su na pravom putu da naprave revoluciju mladih, da im daju prosperitet i inspirišu nove generacije mlade da može i u ovoj državi da i na ovom Balkanu da žive, da rade, da ne ide napolje, da ovde mogu da ostvare svoje snove. Lepo se slažem. Za sad. Svaki početak je takav. Okej. Ja sam Tijana Trivić, ali bih voljela da me ljudi zapamte kao Zona. Imam 21 godinu, dolazim iz Sremske Mitrovice. Moj nadimak Zona je u principu nastao poprilično slučajno.
Iskreno, nije mi se baš toliko svidela Tijana, trebalo mi nešto zanimljivije. Desila se neka sitna situacija u gradskom prevozu i samo sam čula to ime i nekako mi je baš priraslo k srcu, tako da ostalo je Zona. Moji najbliži prijatelji i porodica bi o meni verovatno rekli da sam pozitivna, vrcava, da sam nekako energična recimo. A ja bih za sebe rekla da sam ja zapravo u dubini duše veoma mirna, jer težim tom nekom miru. Dolazak na IDJ show je definitivno velika stvar za mene, zato što sam jako dugo čekala na ovaj moment. Prvenstveno zato što mi mama nije dala da se kao mlađa prijavim na neko takmičenje. Ćao mama. Najviše bih voljela da uđem u top 12, ne zato što razmišljam o pobedama, takmičenju i tim stvarima, nego prvenstveno zaista da bih upoznala ljude sa kojima mogu da stvaram muziku i da bi prosto imali neki zajednički cilj. Najveća podrška mi je moja mama, sad te treba da idem na svoj nastup, tako da, da li želiš da mi poželiš sreću? Naravno da sam im poželim sreću, da uopšte ne sumnjam u tebe i tvoje kapacitete i u tvoju ljubav prema muzici, tako da iz te ljubavi se mora izroditi nešto veliko. Zona stiže, bežite se, polećemo. Ljubav te tera da me mrziš, da me mrziš, da me mrziš. Ona rasplete sve što mrziš, sve što mrziš, sve što mrziš. Popi zadnju kap, pusti da slije se do dna. Neka ti ona kaže sve što neću ja. Pa, definitivno smatram da je autentičnost bitna, ali mislim da treba paziti kako se koristi, jer ne koristim je samo zarad lične promocije, već mislim da je bitno da svaki čovjek na pravi način iskaže sebe kako bi generalno bio upotpunjen i srećan. Pitaju me zašto tebe još sa sobom nosim bebe. Pitaju me zašto tebe ne mogu da stresem, ja sa sebe bebe. Pitaju me zašto tebe još sa sobom nosim bebe. Pitaju me zašto tebe ne mogu da stresem, ja sa sebe bebe. Mislim da kada bih ja odlučivala u čijem bih timu bila, da bi mi to bila najteža odluka, jer opet kažem, svako od njih podjednako poštujem. I vekovima, po džepovima, skupljat ćeš nam sitnice poput gustog dima, a one trajat će svuda nas ima, svuda nas ima, ima. I vekovima, po džepovima, skupljat ćeš nam sitnice poput gustog dima, one treće svuda nas ima, svuda nas ima, ima. Pitaju me zašto tebe još sa sobom nosim bebe. Pitaju me zašto tebe ne mogu da stresam, ja sa sebe bebe. Pitaju me zašto tebe još sa sobom nosim bebe. Pitaju me zašto tebe ne mogu da stresam, ja sa sebe bebe. Kako si? Možda se srušim kad izađem. Hoćeš vode? Vjerovatno. Hoćeš vode? Pa, evo, ja se vidi. Da, ali vidi se svašta nešto drugo. Vidi se emocija koju si... Koliko imaš godina, šta si rekla? 21. Da. Ova pesma je tip pesme koja zahteva da je slušaš nekako kad si sam. Bar ja volim tu vrstu pesme da slušam kad sam sam. Ali ajde da to stavim po strani. Bila si dobra, imaš neku autentičnu energiju. Sama radiš muziku? Da. Da. Da, da. Da, da, da. Dosta mi se to sviđa. Bilo je tu nekih greškica, ali generalni utisak mi je dosta dobar. Lepa si, dobro izgledaš, dobro se ponašaš na sceni. Hvala. Ako se ne strušiš, bit će super. Izgledaš prelepo. Hvala. Jako specifično. Hvala. Autor si, znači, bukvalno, ja mislim da postoje svi elementi da budeš jako veliki muzičar. Hvala vam puno. Hvala.
No, mislim, ona ti pro, mi se viđamo. Vidjet ćemo se mi. Ne misli da idete na kafu, nego ćemo se vidjeti u sljedećem. Da, da, da. Ćao. Hvala vam puno, prijatno. Odlično, ćao. Što je slatka. Jako je lepo kad vam Nataša Behvalac kaže da ste lepi. Tako da, mislim da je to savršen komentar. Ali generalno svi komentari mi jako znače. Stvarno poštujem svakog iz žirija na poseban način, a i celokupno njih kao muzičare, tako da ne mogu zaista da izvodim nekog koji je bio važniji od drugog. Poštovanje svima, ja sam Vasilije Vojvodić iz Zemuna, imam 19 godina, bavim se muzikom pod imenom Vasa sa 2 S, studiram i sviram gitaru. Hvala. Ja ću vam danas pesmu kao današnji dan, sreda se zove. Bila si mi sve pred vratima, ti moja najbolja, a sad idi tamo gde si bila tuđa danima. Porazi i prepreke, gledali su storije, to je kada si drugo krila alkoholom lila godine. I nemoj tako da me gledaš, mesec pun, klub je pun, a ja čekam nju. Svojim nastupom i nisam baš zadovoljan, zato što mislim da sam mogao bolje, glas je počeo malo da puca i tako dalje, malo sam imao i tremu, što je normalno, ali eto, nadam se najboljem na kraju, kao i uvek. Mesec pun, klub je pun, a ja čekam nju. Vikend koda mi je sreda, boliš tu, prošao jun, a ja i dalje sam lud. Imaš božanstvenu boju glasa, tako punu tog vazduha i nekih stvari koje se meni jako dopadaju, ajde malo stabilnije nešto. Jel mogu da, imam svoje pesme, mogu da nešto na kapelu? Aj. Tokio, svi gledaju nju, Tokio, noću kad je mesec pun, Tokio, zbog nje postao sam lud, Tokio, ide za mnom bilo kud, a ti si meni nešto novo, novo, sve bih probao samo s tobom, s tobom. Samo ću ti jedno sad reći, niko ko nije rizikovao nije nešto napravio, tako da ako se budemo gledali ponovo, moraš da rizikuješ. Hoću. Eto. Hvala vam puno, prijatno. Pa mislim da je rizik jedan od najbitnijih faktora za ovaj uspeh u showbizu, zato što bez rizikovanja nema ni uspeha, a ja sam rizikovao večeras, ali da li će biti dobro, ja to ne znam. Zdravo svima. Ja se zovem Teodora, prezivam se Pavlov, dolazim iz Beograda i imam 20 godina. Predstavit ću vam se sa pesmom Hanuma Sanja Vučić. Telefon zvoni, al nije tvoj glas. Oni te traže, ti misli na nas. Kažu mi da će te pojesti mrak. Vodi me negde da ne znaju trag. Da ne čuje zlo, sve bit će po tvom. Od brzine svetala po gradu jelom. Pa, bila je falševa zato što je sprem uradila svoje. Ta Hanuma oči ti umivala. Olovne oklope za tebe skidala. Hanuma, Hanuma, ne dam te, ne dam ja kurjacima. Pa, ne znam da li ti, ne, super pevaš, imaš ono stav, ne znam da li ti ova pesma leži baš, ti... Mogu nešto na suvo. Šta želiš da pevaš ti, koji stil? Da li mogu od Marije Šerifović refren dopiti? Ajde, može, baš da čujem. Gde da idem, kada nemam kud? Oko mene tvoj trag vidim svud. I gde me moja zvezda vodila? U noć tuge, u boldu lutila. A,
imaš intenzitet glasa i imaš tu želju, ali ovde je najveći problem intonativni. Znači, intonaciju treba da radiš. U principu, na intonaciji, znači na toj tačnosti tonova, da tako kažem, treba najviše da radiš, jer i u ovom refrenu bilo je baš puno falševa. Prema, bukvalno se i trese. A čujem da možeš, čujem da imaš... Snažan vokal ima, da. Snažan vokal, ali, znaš, dobro, i onda falš kao da nije ta intonacija, prosto pobegneš kao u drugu pesmu, znaš. A iskreno vidim sebe u sledećem krugu sa mnogo boljim pesmom i mnogo boljim nastupom. Ćao, moje ime je Ivy i pevaću svoju autorsku pesmu. Dolazim iz Beograda, imam 26 godina. Sportom desnom i natrkanim kerom. Nisi playboy, da zoveš me aferom. Sve što si hteo, od mene sakriveno. Sve što si mogo, davno propušteno. Sam i s kim sam, to te ne zanima. Možeš da probaš, svaćeš me danima. Zadovoljna sam svojim nastupom što se tiče energije. Nisam mogla sebe baš najbolje da čujem, jer nisam navikla da nastupam. Ali zato me jako zanima kako će to izgledati kada vidim na televiziji. Pod nama gori Hirošima, daj da izgorim Hirošima. Pod nogama gori Hirošima, daj da izgorim Hirošima. Nisam znala da si lag, da kad vodiš me u mrak, da ti skače pritisak. Falilo mi je da budeš tačno, drskija u ritmu, kako da kažem, da budeš onako, znaš, falilo mi je tog bezobrazluka, ali ne u izrazu, tvom fizički u izrazu, toga si imala, nego bukvalno da ti verujem, bre, da se zaledim, znaš, tekst je super. Ja nisam se baš najbolje čula, ne znam kako da objasnim, ali razumem. Da, ali čak i... Nisam čula što izgovaram. Razumem, sigurno ima veze i sa tim, ali nekako celokupno, znaš, ne agresija u tvom izrazu ovako, nego falilo mi je drskosti u tome što izgovaraš baš opasan feministički tekst izgovaraš, ono, znaš, to zahteva stav, ali i tačnost u ritmu. Ali... Ne, baš sam zato teo čujem tebe da vidim da li mene vara osjećaj, kao ovo bi trebalo da bude moja šoljica čaja, imam identičan utisak kao ti. Pa, ako prođem dalje, najviše bih voljela da budem u Reljinom timu, zato što smatram da po žanru muzike bih se tu najbolje uklopila i mislim da bi imali skroz neki dobar vibe. Zdravo svima, ja sam Valentina Nikolić i pevač od Anđeline Sijam. Ajde, izvoli. Samo izvoli. Stalno kada zaspim, vidim sasvim, oči govore loše stvari, samo me to radi, samo kaži kada gde. Pa vidim se u sljedećem krugu, nadam se, bar verujem i voljela bi iskreno da budem u Reljinom timu jer mislim da mi on nekako najbolje razume oko muzike. Ja ne mogu da prestanem da biram tebe, diram tebe. U sobi uvijek imam puno dima, bebe, dima, bebe. I nešto kao da me celo kida, kida, kada tvojim glasa tonovi mi svira, bebe. I gde smo sada mi? I gde su snovi koje ćemo zoran svatati? Pa svoju karijeru zamišljam da sam na sceni pre toliko ljudi, da bude, da igram, da pevam, pošto mi je igra generalno bitna. Tako da, nadam se najbolje. Ajde! Da ti sijam, samo da ti sijam, vidi blistam noću za tebe, ti mi
meni sviraš, ja ti stalno igram. Mrakom prijaš dalje od mene. Da ti sijam, samo da ti sijam. Hvala. Pa dobro, slatka si. Ove pesme koje su ravne, poput ove, nekako traže da nas uvučeš u svoj svet, da nam doneseš neku atmosferu iz koje ta pesma dolazi. Ti isto povremeno uspevala, povremeno si me ono izbacivala iz tog sveta. Zahteo si sve vreme u jednom filmu i da pričaš tu priču da bi ti verovali. A takva je pesma, nema neki raspon. Ali nešto u tebi zanimljivo postoji, što nisi pokazala u ovoj pesmi, iako si bila dosta korektna. Ali mislim, možda pokažeš više. Ja bi to više volao da vidim ili sada ili... Ne znam šta kolege kažu. Meni se dopao stav na početku. Prosto morala sam da gledam samo u tebe. Prelepa si, lepo si se obukla. Hvala. I postoje svi elementi, sem upravo ovog o čemu ti je Relja pričao, a to je da prepoznate šta pesma traži, šta se od vas traži kada je ta pesma u pitanju. Ovo je pesma koja je senzualna, jako, imala si dobre pokrete, tvoje telo je pratilo pesmu, ali falilo je i da mene ščepaš malo, iako sam ti poprilično verovala. Hvala puno. Ja se nadam da ćete vidjeti u sljedećem krugu i da vidimo, mislim da možeš da pokažeš još bolje, pošto imaš stav za sceni, definitivno, izgledaš lepo i... Hvala puno. Da, ali... Da, kaži. Mislim da si mogla da izabereš pesmu koja ti bolje leži, ali Mogu sad nešto da... Ajde, izvoli, vrlo ćemo... Sve je radovite. Ljubom, ona sedim, gledam, tebe ovde više nema. A meni treba neko da izvuče me iz svih problema. U meni je želja koja tebi kliče, na mene viče, moje želje viče i za tobom kliče. Meni treba samo to, meni ne treba to neopipljivo. Meni treba samo to, meni treba samo to. I sve nas vuče na to, samo radi mi se sve to. I sve se lože, bebo, sve se lože, ali mene radiš na eto. Strava, pa strava si. Bolje, bravo. Da. Verujem da ćemo se gledati još. Mnogo mi je značio Reljin komentar, zato što sam baš i hoće da budem u njegovom timu, tako da mi baš značio. Pozdrav, ja sam Kosta Radovanović, imam 24 godine, dolazim iz Lazareca. Student sam Visoke elektrotehničke škole baš ovdje u Beogradu. Završio sam također nižu muzičku školu za klavir i to je to. Moj životni moto je da izmamim osmehe na licima publike i to jednostavno mene čini srećnijom i boljom osobom. Mislim da današnjoj generaciji fali malo edukovanja, pre svega i kultura i poštovanja, em što prema starijima, em što prema poslu, em što prema nekim drugim stvarima i aspektima u životu, mislim da je došlo vreme promjena. Dugo sam čekao neko takmičenje u kom se ja jednostavno pronalazim. Vidjet ćemo šta će vreme pokazati i nadamo se najbolje. Horoskopu sam vaga, kao što imamo isto na mojoj tetovaži. Doduše, kad sam tetovirao ovu tetovažu, nisam video horoskopski znak i nakon tetoviranja ja sam shvatio da ja u stvari imam svoj horoskopski znak i tetoviran na ruci, tako da je to male pričica. Moja porodica i prijatelji bi me okarakterisali kao poštenu, kulturnu, vaspitanu pre svega osobu. Spremite se za jednu divnu baladu, gdje je, ja ću vam pokazati. Gdje je moja sreća, da li je srećna negde, ili tužna pogled krije, gdje je moje sunce, gdje je, da li njemu sve je, da li njemu sve je.
svidjela mi se, svidjela se interpretacija. Jedino što bi možda nekako poradio na nekoj toj sigurnosti i na tom nekom scenskom nastupu. Da li znaš da volim te ko ranije, da sa mnoću ispred tvojega pije. Svi se čude, pitaju me šta mi je, na duši na ne, nema ko da prekrije, ama nama gdje je. Hvala puno. Ti si dao svoj izraz, mislim, definitivno. Emel peva drugačije od tebe, ali ti imaš nešto specifično. Ne znam, baviš se muzikom? Baš da, me interesuje. Idem i na časove pevanja. Evo, juče sam baš bio i radili smo profesorka i ja u pesmu koliko smo mogli da stignemo. Ali da, bavim se pevanjem, radim uživo svirke. A uživo svirke, da. Ne, vidi se da imaš, pošto znaš, uživo, ko nema iskustvo, ne može ovako da peva, zato te pitam. A kakav ti je repertoar uživo kada pevaš? Šta pevaš? Moj žanr kom se ja prilagođavam je pop i to da, zaista da, volim. Da, baš se čuje i baš je lijepo. Pevam i ženske pesme, da. Evo sam i Ne brini o tebe. Je li tako? Tako da, sve pevam, zaista. Čuje se, čuje glas, pa mogu, čuje se iskustvo i čuje se talenat vrišti iz tebe, to je jasno. Hvala puno. Hvala i tebi. Hvala, hvala ti. Pa sa tim da sam više ja i pričao nego sam žiri, ali da, sve, svaka je bila na mestu i da je bilo kritika, prihvatio bi ih. Zdravo, moje ime je Jana Vasojević Lil PM, imam 22 godine i bavim se hip-hop muzikom i sada ću vam izvoditi svoju autorsku pesmu. Ajde. Nekad pitam se da li si vredan rizika, ali noću samo ti si mi u mislima. Ja je priznaj, da li je to istina, da stvarno želiš sad, da samo moj si kralj. Pitam se da li si vredan rizika, ali noću samo ti si mi u mislima. Ja ne znam što se krije iza tvoga pogleda, mi nismo isti, znam, ali ću da pokušam. Svakako da je prednost to što nema puno reperki i hip-hop izvođača u takmičenju, ali isto tako smatram da nekako nemam neku konkurenciju. Rizikujem, luđa, što sam starija, o tebi razmišljam, evo već danima. Dugo traje ova naša igra zmajeva, vatra gori, al vodi se hlad. Adam rat, ram pa pa pam, bitovi su sočni, spaja muzika, ali nešto drugo koči, ajde kralju kradi pogled, opet sijaju ti oči, to je zločin. Mislim da bih voljela da budem u Reljinom timu, baš zbog tog hip-hopa i muzike, nekako je očekila. Pitam da li znaju našu tajnu, pogled puca i u startu emocije, u rafalu gang za vrhe kralju. Pitam se da li si vredan rizika, ali noću samo ti si mi u mislima. Ja je priznaj da li je to istina, da stvarno želiš da, da samo moj si kralj. Pitam se da li si vredan rizika, ali noću samo ti si mi u mislima. Ja ne znam što se krije iza tvoga pogleda, mi nismo isti, znam, ali ću da pokušam. Hvala. Ovoj. Čuješ aplauz koji si dobila od ljudi, meni je drago jer si se meni dopala i drago me se ljudima dopao ženski hip-hop izvođač, tako da strava. Hvala puno. Baš si strava, baš si slatka i hvala. Dobro repuješ. Prezadovoljna sam komentarima žirija, stvarno oduševila sam se. Zdravo, ja sam Ognjen, imam 20 godina, dolazim iz Kragujevca, pevat ću od Relja Adio Amore. E, to ne pevam ja, nego moj drug. Odrasti, izvinjam se. Laps. To je okej. Okay. Volim tu pesmu, tako da uzet ću mu je. Učili smo da, eto, desi se taj lapsus, nas da se nismo mnogo zblimirali, dobro.
Okreni mi leđa, da ne gledam suze u tim zenicama, da ne gledam usne kako se koče dok kažeš mi da dobro sam ja. U svom nastupu bih možda promenio da psihički budem više spremni, jer mislim da moj vokal može mnogo više da pruži nego što je pružio na nastupu. Adio amore, još volim te jako, još uvek si ono dete i sna, od koga se neću ja rastati nikad, i nekog drugog odvuci do dna. Mislim da možeš još da radiš, ako produžiš dalje, da nam daš, ne znam, još bolji izbor, nevjerovatno. Da... Slažem se, imam specifičnu boju glasa, to se slažem s vama i hvala vam puno. Pišem autorske pesme, generalno ne baš komercijala, ali nešto recimo trap, pop. Izbacio sam dve pesme na YouTube, imam ih. Tako da, eto, volim da pišem, volim da režiram svoje spotove, tako da... Drago mi je, drago mi je. Vidi se da imaš talenta, to ti kažem i sad. Ako se vidimo sljedeći put, pripremi se, može i tvoje nešto da čujemo. Naravno. Nisam baš maksimalno zadovoljan svojim nastupom. Mogao sam mnogo više da dam, ali ako prođem u sljedeći krug, daću mnogo više i izvodit ću svoje autorske pesme. Mislim da će biti mnogo bolje. Ja sam Matija Đurić, dolazim iz Pirota. Danas sam došao da vam pevam, kao što vidite. Tako da... Tako da, pevaj, brate. Gradom hoda polugole kad partija, meni leži tama kao tebi svila. Nisam takva, znam da to je rekla svima, a loži je krivina, kaže napravi mi sina. A ja sanjo da vozim Lambo novi, njena guza sva u fashion novi. Nije mala, njeni su i strogi, čujem kada smo u sobi. Sa svojim nastupom nisam nešto mnogo zadovoljan, moglo je i bolje. Samo odabir pesama je mogo da pokaže nešto više. Ali u mom slučaju je bio loš odabir pesama, bar se nadam. Ali mene briga što si sam, da si barem tu na dan, da ti priznam da si gar. Niko ne zna ono što ti znaš, da tu doci da mi taš, druge nikad nisam volela. Ono što se vidi kod tebe je da voliš scenu, ali mi je čudno kad reper ne dođe sa svojom pesmom. Jel praviš svoje pesme? Pa pravim, ali mislio sam da kroz moju pesmu ne mogu da pokažem ambiciju koju imam. Mislim, konkretno ne mogu ni kroz ovu pesmu da pokažem ambiciju koju imam, ali znam i da repujem i da pevam. Da, pa u ovoj pesmi si bio dosta tanak, tako da... Ne znam, odrepio mi nešto tvoje. Brz je grad, ali od njega mi smo brži. Kako da odem kad u šaci on me drži. Da mi slobodu, ali ne sve da me pusti. Digne me do neba, pa na zemlju opet sruši. U mojim očima vidim samo tebe. Suze u očima, ti stvoren si za mene. Želim da volim te, a grami ispred mene. Daj da povučem još noća za tebe. Koliko imaš godina? 17. A, cepaj, piši, pravi muziku. Mislim, sad 18 konkretno. Da. Pravi Ajde muziku, da. Pravi je svaki dan, u tim godinama se repuje, piše svaki dan, samo cepaj. Ako to stvarno voliš, to će kroz godinu dana već da bude mnogo bolje. Sebe. Ne zbog para, već zbog publike. Okej. Okay. Još bolje. Na TikToku očekujem bar podršku, ako ne, barem... sam ostavio valjda neki ili dobar ili loš utisak, bitno da sam ostavio neki utisak. Sad svaka reklama je za mene pozitivna. Dobro večer, dobri ljudi. Moje ime je Nikola Životić, dolazim iz Vladenovca. Umetničko ime Johnny Bravo. Izvodit ću vam svoju autorsku stvar, Tražim te. Zahvaljujem. Oli. Tražim svaki dan kad ležem s drugima, tvoj miris proganja. Tražim svaki dan, ne mogu da pogledam na drugu stranu kreveta.
Svaki moj san je slobodan paca, te se tog sprata ni ne vidim kraj. Zidovi vrište, u sobi je mrak, samo se popravim, izađem van. A ukoliko prođem dalje u ovom takmičenju, može da očekuje sigurno da izvodim još neke moje autorske pesme. Tražim te ko luda, kasno je, kutam od drove da buda ne budem. Kada nema te sa sobom, radujem, osjećam ko da sam mrtav, zar iznutra. Tražim te, tražim te, tražim te ko luda. Tražim te, tražim te, tražim te. Moja možda neka zamerka je, možda ti možeš drugačiji tip pesme da pevaš, možda. Zadovoljan sam komentarima žirija, u suštini. Samo mi čudno što se Relja nije obratio, ni Nataša, ali Darko neko ko poznaje moje pesme i čuo me pre, tako da, eto, nadam se prolazu i daljem druženju. Ja sam Sara Ilić. Ja sam Đorđe. Ja sam Jonuz. Ja sam Aida. Samo vozi, nebitno gde, nebitno koji je grad. Sa mojom braćom slavi male, ale, o kako dobro radiš, ale, ale. Jer nisam smeo da ti priznam da si ti, baš da. U obe pesme nekako fali da ih zgrabiš, da uhvatiš tu pesmu i da nam je doneseš. Mnogo trema imaš. Bro, gde si bio falš skroz? Ja sam Tamara. Ja sam Nikola Čirović. Ja sam Rašima. Mirišeš na kokos, ajde daj mi još, još. Hladne noći ledi šaše, hladne srce sve jače i jače. Rekla si mi, hej budalo, vjeruj mi bar malo. Ako ti se da bolja pesma, to bi bilo bolje. Mnogo si uplašen, šta ti kažem? Da, jas. Ja sam Teodora. Ja sam Ivana. Ja sam Milina Nakovski. Ja sam Milica Pavlović. Thanks for having me, big shout out from Chi-Town. Složi me kolegu pa da budemo celina. Hajde budiš opena, bit će ti je ti da. Ćao, ćao, bum, ćao, ćao, bum, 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 bum za kraj. Ćao, ćao, bum, ćao, ćao, bum, bum, šara i varaj. Mi smo ko dva aviona. O životu što sam znao, Chicago, to ne važi. Oh my god. IDG show. Zdravo svima, moje ime je Pavle Petković, dolazim iz Beograda. Ove godine punim 23, studiram, bavim se muzikom i modelingom. Bavim se između ostalog Instagramom, tačnije influencer sam i u svojoj karijeri imam jako puno brendova sa kojima sam sarađivao. Nekako moj moto i vodilja je da čovek treba u svakom trenutku da veruje u sebe jer je to jedini način da uspe i eto ostvari svoje snove. Moje mane su to da sam tvrdoglav i to što ako sam nešto zacrtao, to će biti tako i generalno, mislim, ja sam uvek tu za neki kompromis i da saslušam savjet i sve, ali nikada me to moj osjećaj nije zavarao da sam pogrešio u toj nekoj nameri koju sam imao. Fizički izgled, generalno ulažem jako dosta, mislim, aktivno se bavim sportom, konkretno trenutno teretanom, vodim računa i o sebi, vodim računa i o ishrani, jer mislim da je to nešto što je neophodno za nekoga ko želi da se profesionalno bavi ovim poslom. Pa ne volim ljude koji su negativni, koji šire negativnu energiju, ne volim ljude koji su neiskreni, ne volim ljude koji su pohlepni, koji su zavisni, jer mislim, čim oni nekog drugog ne vole, ne podržavaju, očigledno nisu zadovoljni svojim životom i generalno, ajde to što ih ne volim, stvarno sam uvek tu da im eto pružim podršku i nekako da im pomognem da taj svoj neki problem ukoliko imaju reši. Prijavio sam se za IDJ show zato što smatram da sam rođen da budem velika zvezda i mislim da IDJ show može biti moj saputnik i prijatelj na tom putu kao ostvarenju eto mog, mogu slobodno reći, najvećeg snova. Ako ne budem dobar na audiciji, potrudit ću se da ispravim greške i onda se vidimo u sledeće sezone. Mislim da ima jako dobrih kandidata ove godine i zaista ono, što bi se reklo, nek najbolji pobedi. Opa!
A on je bio mlad, ona malo mlađa. Pobegli od kuće, bilo im je dosta svađa. Hteli svoj svet, na tele baš sve. Na njihovu su ljubav gledali svi kao greh. Djeni rekli su joj, idi, ne mora ni da se vraća. Brzo su je zaboravila čak i braća. Tako hodali su danima kroz grad. Morali su sami da pronađu stan. Malo, u svom nastupu bih promijenio to što bih malo ubacio te, kako kažem, podnalazim, prljavštine u pevanje, koja je falila da bih tu pesmu, koja je rap, izneo kako treba. Tad je rekao mama, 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 na na naj, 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 mama, mama, mama. A mali nije mali, već je peti razred treba. Hoćete opet ja? Hajde ti, ovo je tvoj teren. Suštinski, na koji god žanr, na koju god vrstu matrice da Rasta radi pesmu, to je i dalje rap. Ovo je rap tekst. A ti si ga doneo nekako previše nežno, kao da nisi razumeo čemu Rasta peva u ovoj pesmi. A tekst je dosta težak, a ti si ga onako... Da, ja sam prvobitno radio na verziju Marije Mikić koja je to radila uz gitaru, a ona je sve onako nežno i onda sam ja... Pa, da, razumem. Da, to je nežno, tekst ima težinu, tako je, koju ti nisi preneo. Rastem vrlo ima autentičan vokal, autentičan je artist i ovo je dosta, kako bih rekao, autentičan tekst, a ništa od toga nisam ostio. Osjetio sam da, ok, si, možeš da pevaš lepo, ali je ovo bilo previše meko za ovakvu temu, ne znam. Opet mi nisi donao pesmu na pravi način. Pa, slično. Mislim, i ajde da pohvalimo ono što je divno, a to je tvoj izgled, tvoj stav koji si imao kada si... Uzvraćam kompliment. Hvala lepo. Koji si imao kada si ušao. I pevao si, šlagerski si je pevao. Bukvalno, znaš, ono da smo matricu izolovali, bukvalno je zvučalo kao šlager, a ovo je treba joj malo uličnog tog vajba, iako je pesma duboko emotivna svakako. Pa muzika generalno i treba da prenese emociju, samo što je meni falilo to da malo drugačije interpretiram to u smislu te prljavštine, da bi ta pesma imala onako zaokruženu misl, jer svakako sama po sebi ima neku emociju, ali falilo to nešto da bi se ta emocija iznala na pravi način. Moje ime je Mateja, dolazim iz Hrvatske i pjevat ću baladu od Dilme Karahmet, Ništa tvoje. Hajde. Ostavi ljubav, neko je čeka, ko lijek i pedalj zemlje na kojoj nisi moj svijet. U sebi gorim, a moje riječi su led. Trnje vode, tek da bi čuvalo cvijet. Pa, iskreno, vidim se u idućem krugu i možda bi voljela da budem u timu Nataša Bekvalac. Mislila sam da te pitam kako je kad izdaš svoje, da ko čovjek kažeš kriv sam, da ti kao žena priznam, nije ovo ništa. Ma nije ovo ništa tvoje. Ma dobro. Hvala. Pa, ne možeš imati takav stav. Ma dobro. Mislim, nije dobro. Da, ok, razumeš. Ja sam stvarno dobronamerna, iako nekad zvučim kao kako god. Ali
takav smo i doživlje imali pesmu. Odabrali si božanstvenu pesmu, jako dobrog izvođača, pesmu koja je jako emotivna, u kojoj moraš biti uključena 100%, a ti nisi bila. Boja glasa tvoga je božanstvena. Hvala. Koristi svoj glas u punom kapacitetu. Nisi ga koristila. Mislim, kod tebe stvarno ima potencijal veliko. Kao ne znam zašto ponašanje ti je kao onako, daj maksimum. Nemaš svaki dan ovakvu šansu. Iskreno ti kažem, imaš boju, stvar kao što je rekla, božanstvena. Znači, retka boja. Ima strava. Bukvalno pevač koji ima potencijal. Ako prođeš dalje, molim te, spremi se. Znači, spremi se najbolje što možeš. Ne ovako, pa dobro, nema dobro. Da, ušla si kao da si već prošla. Tako si se popela na scenu. A ja sam zažmurio, pošto ovu pesmu ne znam, a retke su pesme koje ne znam, da vidim šta će da mi se dogodi. Ništa posebno mi nije diralo, a čujem da imaš lepu formu. Za najstrožijeg člana žirija smatram Relju, zato što tako s nekim komentarima danas nas je malo ono prodrmao, tako da definitivno mislim da je on taj. Ja sam Edi Hadži Ahmetović, završio sam muzičku školu, bavim se produkcijom i večeras ću vam predstaviti moju autorsku pjesmu koja je već izašla. Producent ili izvođač? Pa iskreno, otkako radim muziku, nekako vežem jedno za drugo, pravim sebi pjesme koje naravno u budućnosti bi volio izvoditi pred publikom. Baš mi fali noća, stodir tvoj, da sam dobro da ti kažem. Otkad nema te, ja nisam svoj, samo sebe opet lažem. Zar ne vrijedi ništa, tvoja riječ, to je prazna priča te. A rekla si, bit ćeš moja, bit ćeš moja za uvijek. Ove godine konkurencija je baš jaka, mogu reći komotno da je jača od prošle godine. Opet nestala si duboko u noć, u drugima te opet tražim, samo da te oči nađem ponovo, nedostaju mi tvoje laži. Šta si rekao? Odakle si? Odakle si? Iz Bosne, iz Bugojna. Ta Bosna se tako lepo čuje. Najdivnija Bosna se čuje iz tebe. Ovo je, mislim, baš onako najpozitivnije moguće, ono što Hvala mislim puno. I osjećam. Mislim da ćeš biti veliki producent stvarno i odličan si muzičar. Znači, vokal ti je jako emotivan. Kao Aldino, ono, malo me podsjeća na to, ali ne preslikavaš i ne imitiraš, nego, mislim, jako si muzikalan. Baš mi je bilo preprijatno da te slušam i veruješ ono što radiš, to se osjeti i osjetila sam ja. Ti si radio pesmu? Ja sam i aranžman i muziku, tekst isto uz malu pomoć. Stvarno si super. Ovo je jedna od par pjesama koje naravno volio bi sa vama da vam pustim, da preslušamo, da dobijem iskren feedback, hajmo reći. Moj iskren feedback za sad je da si strava. Iskreno, volio bi da budem u bilo čijem timu, jer sa svakim coachem imam osjećaj da bi mogao napraviti dobre stvari. I uglavnom bitna je ideja, samo je eto pitanje s kim ću i provesti. Zdravo svima, ja sam Miloš, dolazim iz Luzovika kod Velike Plane i odrepovat ću pesmu koju sam napisao jutros. Gde ćeš bolje, brate? Tako da, ako pogrešim, nemoj zamerite. Nećemo ti zamerim. Yeah.
Loma, loma, ne, loma, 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 ne. Loma, loma, ne, loma, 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 ne. Neću jednu, hoću dve, neću ništa, hoću sve. Loma, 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 le. Biće bolje, valjno. Zbunio sam se, teksta zbunio. Čekaj. Nema veze. Mogu s telefona, ako nije problem. Bože, pošto... O, daj neću pogrešiti, ako nije problem iz početka. Nije. Ovaj, hvala vam puno. Ovaj prvi deo nisi mogo ni ne pogrešiš, pošto je... Bukvalno, da, da. Ajmo, brati. Uzmi telefon, pa... A nisam ni spavao. Spreman sam. Uj, koliko poteškoće. Ajmo sad loma. Loma, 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 e. Loma, loma, ne. Dosta sam čitao tekst sa telefona, smatram da je bilo jako cringe, ali ne verujem da ih je baš zabavilo. Već naprotiv. Vižda se trese, sad se trese. Kove? Obe ruke. Pa, ukoliko prođem, jako neću znaću tekst na pamet, neću čitati za početak s telefona, bit ću mnogo bolje pripremljen za u budući. I reperi imaju tremu. Nisam ni spavao, mrtav sam, ono, bukvalno. Legit, legit. Napisao ga u dva jutra si, ono, pokušao da ga naučim, ali nije moglo. Vokal ti je zanimljiv, kad si otišao gore u ono neko poludranje, to postane interesantno. A ja bih volao da vidim da li to ima nečeg sem interesantnog. Imaš neki drugi tekst? Imam, ali je problem što su uglavnom sve za pevanje, a ne ovaj fazon. Ovo je prva pesma posle... Kao sinoć sam počeo da repujem. Da, bukvalno. A ne, nego davno, još pre, i onda to radi hobija. Ja radim iz ljubavi, ništa drugo. Dobar si. Ko što sam ovdje for fun, ono. For fun. I fun je, ali bi trebalo bude više od fun. Zadovoljio sam komentarima zato što kakav sam bio, komentari su izuzetno dobri, najiskrenije. Što se desilo? Čura, ovo je bio jedan... Ja kao da sam trčala kroz. Da, jedan roller coaster svega je bio danas, bilo je svega. Ali puno dobrih ljudi. Puno dobrih. Intenzivno. Intenzivno, baš intenzivno. Ja moram da spavam. Ne. Moramo, i ja mislim treba da prespavamo za da se odluči šta će dalje. Pošto bukvalno da se slegne. Neverovatna večer. Završit ćemo s onim, jutro je pametnije od noći. Poslužimo se ploskulom kad nemamo čime. Kad nismo dovoljno inteligentni. Bukvalno. Ajmo. Ja sam ispod proseka u svakom smislu danas. Ajmo. Tokom karijere sam radio sa puno dobrih umetnika i vokala. Ali u današnje vreme dobar vokal često nije dovoljan. Scena proguta i najlepši glas ako izostanu spontanost, harizma i koketiranje sa publikom. Ja sam tu da im prenesem znanje, a na njima je da pokažu šta umeju. U drugoj sezoni IDJ Showa tragam za kandidatom koji ima kapaciteta da osjeća muziku, ali i nekoga koji ima ono nešto zbog čega se stalno vraćamo njemu. On ili ona se krije među 3000 prijavljenih ovogodišnjih kandidata, a ja sam ove godine više nego spreman da ih pronađem.